pode ser milhões de milhões. I jako mu ide, brate. Ok, daj mi to, bre, daj mi, bre, to. Kako zove, danas igramo FIFA Mobile. Daj mi, vidio sam da dosta podržavate, aj rekao, aj malko, ajde malko, što da ne. Onaj majmun mi se još nije kupio, ej. Znači, sad ću ga otkažem, ću kupim dva igrača za 20.000, za 20 miliona. Sad ću ga jebem usta, sad ću viš. Samo da mi, evo ga. Samo da pokupim ovi, kako zove, ovi bre, questovi ovi što sam napravio, aj, tako. Ajde sad, gde si, jebe mi ti sunce, nije mi se kupio, vidiš ti to? Sad će vidiš ti, jebe mi ti sunce, ti jebe. Gde ću? My address. Gde? Brš. Vrati mi pare, e, tako. E, će kupim drugog. Ajde vidimo koji mi treba. Šta mi treba da... Igrača, koga igrača da kupim, beše? Šta beš ono bilo? C, nešto... sredina, da. Njega, vrti se ovamo, bre. E, tako. Što se dešava, brat? E, tako. Gle sad, znači, Zidana će promijeniti C, A, M i C, C, ovaj, C, C, B. Znači... Lada, ja sam našao ovu redku slovu na Instagram. Na seriji? Ne Instagram, čuj mene. Na Snap. Na TikTok. Ja teram i gle. Lada sam je našao. Koliko imam pratica? Jela glavu od prase. Na seriji. Gle! What the fuck? Čekaj, znači, kako beše Pozition... Ajmo, e da, sinoć je pobedila, kako zove, Barcelona, osvojila je ljudi Superkupa, idemo bre, to je Superkupa je osvojila, tako da ono, respekt, inače ja sam navijao za, kako zove, za Barcelonu od uvek i tako je stala, tako majmune. Da. E, ajmo da kupimo, pa Mount, pa mogli bi njega da kupimo, brate, nije loše, Mount. Monta bi mogli da kupimo Eriksson, brate, ali onda on koliko pare, bre. Griezmann. A? Da kupimo Griezmana, a? 9 miliona, ma beže pune pare, brate. Ili da kupimo, pa ne znam. I pa mogli bi Griezmana da kupimo, brate, nije loš, pa nije nešto. Ajmo ovog da kupimo, brate, a? Cafu, brate. Ne, nije ovo Cafu. Ne znam ko je ovaj, ali mogli bi njega da kupimo, a? Ili... Čekaj, brate, pa puno pare, hoćete da dam sve pare, a? Hoćete sve pare da dam. Rafa, on vredi pa 9 miliona, skoro 10. Griezmane, hoćeš da kupimo, Griezmana, brate? Šta da radim mi? Ne znam ljudi, da li da kupim Griezmana? Aj, kupit ćemo Griezmana. Nadam se da mogu da ga kupim. Molim te samo da može. Zato što onaj majmun nije mogao. Ajmo, imamo foru do 8.000 da, kako zove, kupimo drugog igrača nekog za... Ajde bre, brate, kupi mi se, molim te. Neće se kupi, vidio sam ono crveno govno. Viš. Što ne mogu da kupim Griezmana? Jebem ti sunce. Čekaj, ajmo da vidimo ovamo, koji mi još brešno treba, CB, jel da? Jel CB ili, čekaj, nisam sigurno bacio da ne... Da, CB. Njega bi mogli da promenimo isto, za 8k možemo da, za 8k, bravo mi, za 8.000 možemo da kupimo, znači ajmo da vidimo nekog dobrog CB, pozicion, CB, evo ga, sam, ajmo da vidimo. Znači koliko imam para, 8.500.000, okej. Ajmo da vidimo šta možemo kupiti, sigurno možemo, evo ga, Stones, brate. Koulibaly, evo ga Koulibaly, brate, on puno vredi, bre, puno pare, bre, nemam pare, bre. 7.5, Alaba, puno, pa mogli bi Stonca. A, 7.5 milijana, ček da vidimo, Pepe, možemo Pepe da kupimo. Ovaj Danac neki, brate, šta su skupi, Fofana, ej. Fofana, brate, da li da kupimo Fofanu, jebo? Ne, kupio nog. Kako zove bre? Koji? Cafu. Cafu? Ma ne bre, Cafu puno... E, mogu da kupim... Konde, koliko košta Konde? Gde je Konde? Gde ga vidiš? E, te ga, 102 over. Gde? E, te ga protiv Fofanu bre. Aha, pa 22 miliona brate, ja nemam, mislim, kupio sam Griezmana, čekaj. Kako treklep? Ne znam, čekaj brate. Možemo da kupimo Thiago Silva, možemo da kupimo
ovaj Eder Militao, Otamendi bi mogli da kupimo. Šta još ovdje ima? Zima, brati. Loš. Timber. Timbera bi mogli da kupimo. On mi se jako sviđa. Ili ovaj Romero. Romero. Da li je Romero da kupimo? Romero. Ne, brate, on je loš. Ne znam što da kupimo. Ajmo da kupimo Tamendija. Čekaj. Ajde ovako. Kupujemo Argentinca, ljudi. Može. Romero, pitamo Stefana, kog da kupim, Romero ili Otamendi? Kog? Romero, Otamendi? Otamendi je 101 over, a ovo je 100 over samo. Ko, Romero? Da. Od 100, 100, Otamendi. Otamendi. Ako ti je Otamendi 101. Otamendi. Može. Da. Ajde da kupimo Otamendi. I ako se ne kupi onaj, kako zove, Griezmann, onda ćemo morati pare da vratimo. A neće se kupi, vidiš. Moram da ga otkažem. Evo, kupio nam se Otamendi, ljudi. GG, Otamendi je naš. Ajmo da ga postavimo odmah u timu. Jel to je bilo, beše CB, ako se ne varam. Ja mislim da jeste CB bilo. Ajmo da stavimo Otamendi i CB, da jeste. Dobro, ajmo, idemo CB, to je to. Čekaj, 106 mi je over, okej. Okay. I Zidana bi trebalo da promenimo. Njega ćemo staviti, njemu ćemo staviti, kako zove... ajde da nađemo neki cam za imam jako dosta još pare mi je ostalo, 14 miliona. Možemo da kupim... 14 miliona, možeš još jednog da kupiš. Ne, mogu da kupim još par, brate, njih. Ajmo da vidimo... Odakle ti su ko pare, bre? Imao sam skoro 20 miliona, buras. Čekaj, gdje je pozitivan? Ili beše... cam, da. Ajmo da vidimo neki za 4 ili 5 miliona, jer on će mi se brzo kupiti, brate. Čekaj. Ajde da nađemo neki dobar. Mogli bi da kupimo ovog nekog iz Tursku, brate. Ovog Turca bi mogli da kupimo, a? Šta vi kažete? Ili Zelenski? Da kupim li Zelenski, a? Ajde sam sam... Kaži bre tamo, ajmo da kupimo ovog Zelenski, brate. Zelenski, Poljska, Zelenski. Ja znam bolji igrača da te preporučam. Pa čekaj, ajde, kog, brate, ali nekog za 4-5 miliona. Ajde. Evo, znači imamo znači... Rafa, imamo... koji te mi treba, koji te mi treba? Pa ovaj, to je to. Sam? Da, sam. Daj, onda... Čekaj, stani, a bre ti Širaviće, bre. Od koliko miliona, od 14 miliona da ti nađem? Ne bre, 14 miliona, hoću kupim još igrača. Aha, znači dobro, znači... Gore, ovi su mali, mislim, nemoj dobru ocenu, brate. Znači, ovi ovdje. Znači, ja bi te preporučio ovog ovdje dole. Kog dole? Ovog. Njega. Da. Što njega? Taman ti imaš 9 miliona ćeš ostane. Da kupiš ova dva, 9, ne treba ti dva. Ne, stani, mogu da kupim Zelenski ili... Gde je Zelenski? Evo ga gore. Koliko on? 5740. Ne. Kaka, ne treba ti kaka. Ajmo njega da kupimo. Kupi njega i Mont. Ili Mont kupi. Monta da kupimo. Može. Može, kupi Mont. Ajmo. On je 102 over, vidiš? Da, može, ajde. Mont. Ono košta 6 miliona. Nema veze, valjda će mi se kupiti, brate, ne znam, sad ćemo vidimo. Nadam se doći. Evo, kupio se. Odmah. Ajmo njega da stavimo. Jo, koji ti informiramo tvoj pičko? Beži. Ne seri, ti informiraš da vrti me. Pa nego, vrate, nego. A ja evo, aj pokaži moj tim ljudi. Čekaj, sad ću, samo da stavim igrača. Rashford, koliko košta Rashford? Nemam pojma. Ide pogledaj. Ne znam kako se njegovo ime kuca, bre. Pa kuca, ja ti kažem kako. 107 over, idemo. Dajim tvoj tim sad. Sada promeniš za Keša i za Beckama, ne. Da promeniš za ovog Demajmona. Kupi Zelinskija? Ne, treba ti LB sad. Da, LB mi treba i... Da promenim Vargasa. I Vargasa, LV... Ajmo prvo Vargas. Ajmo Vargas. LV, znači idemo na LV. Čekaj, znaš šta? Ja imam beše bre, ja mogu da otvorim pek bre. Da. Čekaj, imam i daily onaj... Daily. Djavo, daily claim, da. Stani, prvo. Imamo ljudi, možemo da kombinizamo... Imaš poklon. Nemam, nije to poklon. Imamo skill boostova, do kurca, čekaj, ajde da pokupimo to. Mislim sam da imam neke pare ili nešto tako, vrate, dijamanti možda neki, ali dobro, nema veze. Posle skill boosta sadiš dijamanti, posle kako dobiš? Gemova dobiš. Gledaj sad ovo, znači imamo ovdje da otvaramo onaj, ali treba mi da skupim 500 njih, ali sad ću skupim to lako, tako da samo da skupim to ljudi pa se čujemo, ajde. To je to, završio sam sve ljudi, sada možemo već da idemo na posao. Pomeri se bre. Pomeri se, bre ti, evo, tako.
Ajmo da otvorimo pack, možda dobijem nešto dobro. Znači svaki put možemo ovako da otvorimo, tako da ono. Mislim, ne možda ba svaki put, ali mislim, ono, treba se skupi ono iz jebanci. Ajde. Ajde. Ajde, daj mi nešto dobro. Samo da, da mi očitava internet glupi. Glupi internet. Brate, li ima uopšte internet? Pošto mi uvek ne staje, znači na svakih 20 minuta internet ne stane, brate. Ja mislim da jeste sad. Brš. Nakon glupih teških poteškoća, izgubio sam pek. Ne! Glupi internet, mrtvi. A daj bre, pa da li je moguće? Pođu bre, jedne, pa šta sam dobio onda? Mogu li da znam šta sam dobio? Sam dobio nešto. Pa daj brate, ma ne, ovo nije fair brate, ovo nije fair već, ovo već nije fair. A marš, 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 glupa FIFA, marš. Brate, što mi ovdje, što nemam pek? Ajaj, sam bar dobio nešto, nekog igrača nešto možda. Daj mi možda igrača ako sam dobio, 107 i over, čekaj bre, jesam dobio nekog igrača, ja nisam bre ništa dobio, brate. Daj, ček. O daj bre, nemoguće ovo. A, dobio sam ovog. Ovog sam dobio, ej. Jel da, 97, njega nisam imao, ljudi. Čekaj, da, njega sam dobio, 97, a šta je on, ko je ovaj? Jo mislim, brate, ne, bar da sam, ja sam mislio da sam izgubio sve, nisam ni dobio igrača, ništa. Ali dobro, LB, a meni treba, šta meni treba? LV meni treba, o brate, kakva... LB, kom je ovdje LB, bre? Čekaj. Aha, LB mi ovo je 95. Ok, ajmo da pokušamo da prodamo ovog majmona što sam dobio. Mislim, nisam znao ljudi, ja sam sve, se izgubi sve u tri lepode. My players. Čekaj, daj da ovo uzmemo, evo ga, 4,5 miliona, čekaj bre, nije to taj. Čekaj, stane, evo ga, to je ovaj. Milion i 10, pa dobro, čekaj, samo da mogu da ga prodam. Samo sekund ljudi, a ću ga prodam. Ok, aj stavit ćemo ga na prodaj, pa ako se proda, brate, jebi ga. Inači, kako zove, ja ću sigurno ovdje završiti ovaj klip, zato što opet me internet zeza, svaki put me ljudi internet zeza i ne mogu ništa da odradim, ali nema veze, pa je sad ovako. Ja sam ga stavio na prodaju i ako se proda slučajno, kako zove, imat ćemo još više para, možemo kupimo još boljeg igrača i da zamenimo ovog, kako zove, Vargas. I posle sve, cijela ova strana, cijela ovu stranu da zamenimo, samo sekund, da uzmem ovaj, cijela ta strana, to treba sve menjamo ljudi, znači ovo ovde. Da nam budu svi over 100, znači samo još njih troje da promenimo i to je to. I kako zove, to bi bilo to, bacite like, sabavite se na kanal za još ovakvih klipova i veliki pozdrav, još malo nam fale do 5000, htio sam da kažem 2000, do 5000, tako da ajmo svi bacite like i sub i to bi bilo to, aj veliki pozdrav i peace, ćao.